Danas ću da opakujem, a ja hvala ću da budem srećan. Kinder svet. Ćao, ćao, maleni moji. Da vidimo šta čarobna koka danas nosi. Umazali su mi se prsti od čokolade. Njami, njami. Da vidimo. Izgleda neka magična kugla. Da. Wow, kako je šarena. Koliko delova. Ne znam s koje strane uopšte da je sastavim. Da. Ovo s ove, ovo s one. Crveno na crveno. Plavo na plavo. Svetlo plavo na svetlo plavo. Da. Jo, mnogo je dobra. Mnogo je super. Kako je, čoveče. Pitam se da li može fudbal da se igra s ovom. Ili stoni tenis možda. Evo ima da je ispravam odmah sada. Danas ste dobili šarenu čarobnu kuglu. Šta li ćete sutra otvoriti?